Ženski romski centar Veliki Crljeni danas je u velikoj sali gradske kuće u Lajkovcu organizovao završnu konferenciju povodom realizacije projekta Zajedno za bolje sutra, koji se sprovodi u tri države, Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Podržala ga je Austrijska razvojna agencija, a ima za cilj aktivnu inkluziju te ostvarivanje prava Romkinja na Balkanu, što je zapravo i naziv projekta. Projekat je baziran na podizanju svesti, za poboljšanje, ono za sprečavanje nasilja u porodici, ranih i dečjih romskih brakova, na podršci obrazovanja, na jačanju liderstva kod mladih. Mnogo znači je bilo aktivnosti, mnogo je bilo ciljeva, uspešno su svi realizovani i došli smo da to ozvaničimo ovde u opštini Lajkovac sa kojom imamo dugogodišnju saradnju. Naročito smo zadovoljni što smo uspeli da podignemo svest kod Romkinja vezano za redovne zdravstvene preglede, da rad u stvari na poboljšanju sobstvenog zdravlja, zato smo i vršili sistematske ginekološke preglede i u domovima zdravlja Lazarevac i u domu zdravlja Lajkovac. Išli smo na teren, poseta je pod nazivom Zdravlje na točkovima, doktori su merili nivo šećera u krvi, pritisak i što je jako bitno, pružili su građanima mnogo informacija vezano za nastalu pandemiju izazvanu COVID-19, objašnjeno im i kako da se sačuvaju, kako da zaštite i sebe i koliko je vakcinacija jako važna i kako da spreče širenje dalje epidemije. U saradnji sa televizijom Pruga iz Lajkovca uradili smo film koji se zove Ujedinjeno za bolje sutra, a govori o ranim i dečijim brakovima. U filmu su prikazani običaji kako su ranije bili u romskoj populaciji kada su devojke prodavane i to, nažalost, ima ih još uvek. I to istraživanje je radila i Romska ženska mreža i došli smo do tih podataka, ali na kraju filma se vidi kako nisu sve Romkinje, kako imamo jako puno obrazovanih Romkinja, studentkinja, naprednih devojčica koje se trude, znači da jednako budu ravnopravne sa ženama i devojkama iz većinskog stanovništva. Da li su i dan danas ugovoreni brakovi veliki problem na području Lajkovca i Lazarevca? Još uvek ima velikih ranih brakova, ne u tolikom broju kao ranije, ali oni su još uvek nevidljivi zato što se ne prijavljuju, roditelji jednostavno samo odvedu devojčicu ili dečaka, to je nekako unutar njihovih porodica i zbog toga imamo jako malo rezultata na sprečavanju tih brakova.